dobro mjau, Rene. Kako se usuđuješ da napadeš malu devojčicu? Rastužio si me. Nećeš mi pobeći. Nećeš mi pobeći. Ne treba mi ovo sad kad znam da to nije mjau Aqua. Doviđenja. Doviđenja. Stoj! Vriti će se. Vrati ću se! Dobro ciljaš, Rene. Kladim se da se Dren trese od straha od Renenog protiv napada. Kako to misliš? Nemam